Pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan, ja sam Lipo kao što vidite, danas snimamo fanmail. Baš dugo nisam snimio fanmail epizodu, iskreno ne znam zašto, bukvalno. Kao i uvek nakupilo su ovde 1000 pisama koje ćemo sada otvarati. Stanite sekund. 2 pune kese pisama i 35.000 kutija. Koji su ovde. Ako pokušam da ih podignem, pašće mi odavde. Ovo epizodu ćemo početi odmah sa otvaranjem, jer sam ovde ovako dobio neku crvenu kesu i nemam pojma šta se ovde nalazi. Pa hajde sad da skontamo, znači kada izvadim ovo ovde, iz kese ništa ne ispada, znači jedino što imamo jeste blok broj 5. Znači bukvalno imamo samo korice od... O! My god! Okej, stanite malo. Mislim da sam se previše zaleteo za početak. Ljudi, još uvek me svi pitate ista pitanja, ali sada slušajte ako niste gledali moje videe u prethodnih par dana. Najavio sam da će 12. i 13. biti u Hrvatskoj, 12. maja u Rijeci, a 13. maja u Puli. Sve vas je zanimalo kada je tačno event, kada ćete moći da dođete, da se slikate sa mnom, da pričamo, snijemo videe i sve to. Sada ću vam reći tačno vreme. 12. maja, Rijeka, Tower Center, u 10. ujutru počinje ceo događaj, ali ja ću u Tower Centru biti u 2 sata kako bi došao da podelim pobednicima turnira nagrade. Dakle, možete se prijaviti na turnire Clash Royale, FIFA 18, koliko ja znam. I ukoliko pobedite, naravno, ja ću vam dostaviti nagradu. Posle dodane nagrade ćemo da se slikamo, pričamo, zezamo i sve ostalo. A u Puli nema nikakav turnir, nego samo meetup, znači najveći rock fan meetup ikada. Kao što rekoh, to će se održati u restoranu, kafiću, ne znam šta je, pod nazivom Circolo. I to će trajati od 11 ujutro do 3 popodne. Znači, ova 4 sata je samo za nas i moći ćemo da radimo šta god želimo. Moći ćemo da radimo Q&A, da se slikamo, da pričamo, da snijamo videe. Znači, bukvalno ćemo mi da radimo šta želimo, svi zajedno. Očekujem vas su ogroman broj ljudi, tako da dođite što više vas kako bi otkrinuli ovo i nastavili se okupljenima po celom Balkanu. Nemojte nikom reći, ali za letnji razbud planira nešto jako veliko. Bukvalno niste svesni šta vas čeka, okej? A hajde mi sada da skočimo u otvaranje ovog ovde. Ja sam vidio šta je, vi još uvek niste, da li si spremni? Verujte mi da niste ljudi kada vidite ovo, verovatno ćete umrati kao i ja za malo sad. A hajde da vidimo šta je prvi papir ovde, ja bukvalno ne sam da pokušam ovo koliko je dobro. Dakle, imamo ovako, razvalite subscribe button, imamo Dexrock logo, imamo ovde Rock Fam, kaže story što je grafit, nije ispao, čekaj, šta? Rekla je da joj se ne sviđa kako je ispao grafit, pogledajte vi koliko ovo izgleda dobro. Ovde je pismo sa najlepšim rukopisom u životu koji sam ja ikada vidio. Ajde samo pogledajte ovaj rukopis. Ajde samo uzmite momenat da pogledate ovaj rukopis. Kaže ovako, dragi Dejane, ovo je već drugi put da ti šaljem fanmail i to od kraćeg vremenskog roka, ali to samo govori koliko si drag svima koji te prate i podržavaju. Hvala ti stvarno puno na lepim rečima. Njeno ime je Dragana Vićamović. Okej, nasle sam okej pročitao sada. Sećam se njenog imena i mislim da ga nisam dobro pročitao u prošlom fanmailu. Za početak zamolio bih te da pozdraviš moju drugaricu Anđelu i brata Andreja. Veliki pozdrav sa Anđelu i Andreja kao i sa tebe, Dragana. Nadam se da ti ne smeta što ti šaljem fanmail po drugi put. Naravno da mi ne smeta, znači sunce. Sunce, možeš samo da zađeš dok završim video, pa onda slobodno zalazi koliko god hoćeš. Ali kad završim video, pogledajte ove tačke po mojoj faci. To je sunce koje sada zalazi. Upo fucking sunce! Okej, sada je sve u redu. U slučaju da se ne sjećaš, a sigurno da se ne sjećaš, pohvalio si moj crtež u videu i poželio si mi puno sreće u budućnosti. Da, sjećam se, nacrtala da si prelep crtež i kaže da nije bilo tebe, dobila bih po znacima navoda vatru leđa što se tiče crtanja. Ne, znači pazite ovako, ne znam koliko vas se sjeća, ali draga da je i prošli put nacrtala neki nevjerovatni crtež i sada vidim opet jedno ime ovde. Tačno sam znao da će biti nešto nevjerovatno, a uskoro ćemo pokazati šta je nacrtala. Omg. Kaže, ipak ići ću na prijemni za dizajnersku školu i ti si mi podigao samopouzdanje što se tiče crtanja i ne brinem više za to. Damn, znači ovo je stvarno cool. Mnogo se sreće što sam ja tebi uspeo da podignem samopouzdanje i da upišeš ono što stvarno želiš, a to je dizajnerska škola za crtanje. Ljudi, pratite vaše snove, radite ono što stvarno volite, a ne ono što vam drugi kažu. Ako recimo volite fudbal, ali vaši drugari su u smislu WTF, ja više volim košarku, šta radiš, aj samo na košarku. Ako ti stvarno istinski voliš fudbal, ide na fudbal i fokusiraj se na stvarno ono što voliš, okej? Okay? Ne treba ja to da vam govorim, ali jako mi je drago što je Dragana uspjela da se nađe pored mog savjeta da prelepo crta. Haha, kaže ispod da sam prošli put pročitao jedan prezime pogrešno. Da, sećam se, okej. Okay. Šta najviše voliš da slušaš od muzike? Ja trenutno najviše slušam trap. Gore, trapa slušam bukvalno sve i našu muziku. Znači, ja sam ti lik koji sluša sve. Ali kada sam rekao sve, nisam mislio na Mozarta, Beethovena i te likove. Znači, ne. Trenutno najviše, kao što je rekao, slušam trap. Omiljena pesma mi je... damn. Okej, okay, pala mi je na pamet. Znači, Japan od Famous Dexa. Da, bukvalno se lik zove Famous Dex. Slučajnost, ja se zovem Dexrock, on se zove Famous Dex. Kada ne bi bio youtuber, s čime bi se bavio? To me svi pitaju, ne znam. Znači, bukvalno, ne znam.
To je to, sad je vremena pokažeš šta je Trakada nacrtala. Ok, spremite se, želim intens muziku sad. Ja ne znam kako će ovo da izgleda na kameri, ali kada ja pogledam ovako u pravom životu, oh my god. Ovo je previše moćno, tako da idemo za 3, 2, 1, BAM! OMG, znači ovo je možda jedan od najrealističnijih crteža koje smo do sada dobili u fanmailu i možda jedan od najčih portreta koji ja imam od moje face. Čekaj, kako je uopšte moguće? Dragana, ako gledaš ovo, napiši mi negdje na Instagramu, bilo gdje, mi samo reci koliko ti je trebalo za ovaj ovdje crtež, koliko si vremena potrošila ovdje, oh my god, znači ja sam ostao bez teksta kad sam vidio ovo. Ja stvarno ne znam što ti kažem, ali ovo kida! Svaka čast, znači svaka čast, razvalite taj like sa Draganu, a mi ćemo da vidimo što ovdje ima još jer to nije sve. Pogledajte sad ovo, što mislite da je ovo bilo cool? Ne. Ovo je također ona crtala, eksplozija mozga, bukvalno. Ovo je ona nacrtala, ovdje imamo ko... Jel ovo jedno? Čekaj, oh my god. Eksplodirat će mi mozak od tvojih crteža, ali ne, to nije sve ljudi. To nije, sad ćete mi reći da je uzeli ištampala, ne, tačno se vidi kako je crtala sve. Evo vidite, pogledajte ceo crtež. Jednostavno, najveći hashtag aplauz, najveći hashtag aplauz u komentarima ljudi, jer ovo je pokidalo. Ja sam mislio da ja dobro crtam u Passport Outu. Pogledajte ove ovdje radove. Znači, imamo 3 najče rada koje sam ja ikada dobio. Šta? Svaki ti čast, Dragana, kao što sam rekao i u prošlom videu, imaš previše potencijala za crtanje i nikako ne odustaje od ovog. Inače, sreće ti bilo na prijemnom za dizajnersku školu, a mi idemo na sljedeći crtež. Kao što vidite, ovdje nam dolazi crtež od Max Malenica. Nasam se dobro pročitao ovo, ali bilo je previše teško pročitati, okej? Ne bih te me zezati. Oh my god, je li ovo Diamond Play? Ne, ovo je Golden Play Button 100%. Inače, ljudi, da, želim sam ovdje vam kažem. Ako odlučite da mi pošljete fan mail, smislite nešto malo kreativnije i nešto novo, jer kao što vidite, svaki put dobijemo play button i 500 euro u videu. Postaće jednostavno dosta divide i fan maila i smorit će nas, a to ne želim da se desi. Dok da smislite nešto cool, nešto kreativno, nešto tačno iz vaše glave, ajde sad vidimo što kaže on. Kaže ovako, post-text, ja sam Maxi, imam 9 godina, živim u Zagrebu, volim da gledam tvoje videe i nadam se ćeš doći do milion subscribera, da, to je to. Znači, prešli smo od 500.000 ljudi, oh my god, hvala svakom čovjeku koji je kliknuo ovo da ume subscribe, ako ti još uvek nisi kliknuo, ne znam šta čekaš. Inače, da, prešli smo 500.000 juče i moje srce eksplodiralo, bukvalno. Hvala vam stvarno puno, to je pola miliona ljudi koji je kliknulo dugme pored mog imena. Pola miliona ljudi. Neću da pokušavam da zamislim koliko je to ljudi kad bi svi došli na jednom mjestu, ali jednostavno to je previše. Previše mase. Sljedeće nam dolazi od, oh my god, Jovane, Mihajla, Dorijana, Stefana i Marije. To je to. Prvo što se svačije ime, pa da vidimo tačno šta se ovdje nalazi. Ovi crteži mi se previše sviđaju. Kao što vidite, jako clean izgleda. Ovdje je RockFam znak. Ovdje je subscribe znak koji treba da kliknete. Ne znam šta još uvijek čekate. I logo YouTube, znači play button. Više ispod rockfam.com/shop za najjače majice na svijetu. RockFam revolucija raste svakog dana, ljudi. Majice se uništavaju. Bukvalno, uništavate sajt svakog dana. Svaka vam čast. Ali čekaj, nije li to sve? Ovdje je nešto, neki čep koliko mi se čini i na čemu piše, a to je moj logo i kaže nemoj zanima, a ne znam lepo da crtam, okej, izgleda stvarno cool, svaka čast. Okej, ovdje imamo neki koverat koji je dosta čudnog oblika kao što vidite, ne znam tačno tačnije ne oblika nego ima čudan papir, stani, šta se nalazi ovdje? Prvo što vidim tu jeste moj crtež, nice, mislim crtež moje face, ali njen crtež, ha, ovdje kaže da je njen youtuber Sofia Creative i ovdje nacrtala RockFam što izgleda stvarno cool, a njen Instagram je Sofia Đorđević 1.3, zapratite mene na @dextherock, najči Instagram nalog u svijetu. Ovdje također je crtež RockFam majice, kao što rekoh, najbolje majice na svijetu, a ovdje piše ovako, najbolji si youtuber i puno te volim, ja sam tvoj najveći fan, zabavan si, vrlo duhvali. Duholit, nisam ja to rekao duholit. Oh, ovdje su slike, damn, ovo mi se baš sviđa, kao što vidite, ovdje su slike od mojih videa, thumbnailova, RockFam majice, najče majice na svijetu. I jedna moja vrlo stara slika na Instagramu, cool, mnogo mi se sviđa ovo. O ne, nemam sada makaze ovdje i jako se mučim da otvorim stvari. Da, preteško je, bukvalno nemoguće bez makaza otvarati. Uspio sam, dobre. Okej, vidimo što se ovdje nalazi. Imamo ogromni subscribe button, cool. Imamo ogromni skin u Minecraftu od Dexa. Čekaj, da li sam ovo ja? Opet sam ja u nekom cartoon stylu, kao što vidite. To sam ja bukvalno izgleda kao Fortnite. Ne znam zašto, ali mnogo mi se sviđa. Imam pileću ruku, ne znam da ste znali. Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 prstiju. Znači, ovo je sada moja ruka, čisto da znate. Ajmo sad imamo šta ovdje piše. Kaže ovako, Dex, ja sam Vinko Drvović. Nadam se da sam pročitao ovo dobro. Obožavam tvoje videe, a za kraj imam jedno pitanje. Šta sada snimaš? Sada?
Sada snimam, kako se zove, da, sada snimam GTA 5, definitivno, da. Ovaj video je GTA 5. Ovo pismo šalje Luka, okej, i vreme da vidimo tačno šta se nalazi ovdje. Luka, daj mi nešto cool. Znači, ako vam piše ovako subscribe ili prati, to je cool, vi ste deo Rock Fama, hvala vam stvarno puno. Pelemiš, okej, nadam se da sam dobro pročitao ovo. Ako može post, pratite od 1000 subscribera, šta? Svi koji pošli fan mail me prate baš davno, tako da velik pozdrav sada ljudi, hvala vam stvarno puno što ste ovdje. Imam ovdje pitanja kao što vidite, a prvo pitanje jeste koji auto voziš? Nisam još uvijek punoletan, uskoro tek treba da polažem za auto. Ali nisam siguran tačno koji ću auto uzeti za početak. Razmišljam o tome, snimit ću video o auto kada ga kupim jednog dana. Nadam se će to biti uskoro i jednostavno ćemo svi da se vozamo, bukvalno kada sidimo u gradu, da pokazujete Rock Fam, stavim autom i vozimo se gdje uđe. Čekaj, tu bi moglo da nastane dosta haosa. Razmislimo o tome, okej? A ljudi, to je bilo tog klipa, ja sam Živli, ukoliko jeste ovo, ostavite like za još fan mjela na kanalu. Mislim u sljedećem klipu i ćao!